Teslina je i danas bila ulepšana velikim brojem dece i tako će verovatno biti do kraja zimskog raspusta i sve dok ima snega. Ulica je zatvorena za saobraćaj, mada se, istina retko, dešava da prođe po koji automobil. Pošto je sneg dobro utuban, meštani Tesline malo teže dolaze do svojih kuća, ali ipak smatraju da deca treba da se zabavljaju. Jeste malo nezgodno da bi ljudi gore što žive, ali može izađu u peći, nije to toliko daleko. A i deca su na raspust. Pa sigurno, to traje, dok traje sneg. Sigurno do 9 sati, sigurno bi 10 sati. Sankaju su lepo osvetljeno i tako. Sankama nije lako upravljati jer postoje razne tehnike koje se moraju savladati. Specijalne dozvole za takvu vožnju nisu neophodne, osim onih koje izdaju roditelji. A šta treba da znaš da bi upravljala sankama? Pa trebaš da radiš nogama i da kočiš, da ne bi se negde zaletao. Pa kada se skreće desno, onda se desna noga stavi levom leva noga. I samo da imamo dobru koncentraciju, ništa više. Treba da se skoncentrišiš i da radiš nogama. Dobro. I ništa više. I sad kad bih ja sela da vozim te sanke, šta bi trebala prvo? Kad krenemo dozvo? Da se uhvatite za kanap. Samo treba dobro da paziš i da budeš oprezan. Šta ti voziš danas? A ja klisko. Kako to izgleda? Pa evo. Pored Tesline, druga mogućnost je klizalište u centru. Bez obzira da li imate svoje klizaljke ili ih iznajmljujete na klizalištu, cena je 150 dinara po satu. Radno vreme je od 9 do 23 časa i u tom periodu se veliki broj dece oproba u klizanju. Aleksandra, je li teško naučiti da klizaš? Nije, samo treba da se opusti i samo da se savijaju kolena i ide lako. Šta je potrebno da znaš da bi dobro upravljao tim klizaljkama? Pa da samo da klizamo i da se opustimo, ne da se stegnemo i onda padnemo lako. Je li bilo padova ovde? Bilo je. Šta je ovde najteže? Šta je najteže savladati kod klizanja? Pa stojanje na ledu, to je. Samo to je, ako zna da stojiš na ledu, znaš i da klizaš. Klizanje ili sankanje, pitanje je sad. Ali snega ima puno, pa postoji i drugi načini da se on iskoristi. Šta se može da se uradi ovim snegom? Pa, može da se prave gudve, sneško, belić i razne stvari. Pa ste radili vi nešto toga? Pa, nijesmo. Pravili smo gudve to svaki dan i tako. Pa, gruzvamo se. Gruzvamo se ili pravimo sneško, ali sad više ne, sad smo stari za sneško. Stari ste za sneško, hoćeš da kažeš da ste veliki sad i ozbiljni, da? Da. A sad, ja se samo sankam ili sedim kući. Može da se gudva, da se... Utrljamo se nekada primjer sa drugarima, tako. Mi nas to tako pravimo, nešto se zezamo kući, sankamo se i ovdje provodimo vreme. Kako god da provode slobodno vreme, tek slika govori da se paraćinski školarci ove zime odlično zabavljaju. Samo.